terapija na CPM robotu za rame? Da li imate bolove u toku terapije? Ne. Da li je bolelo prvi put? Da. To je bila povreda ramena? Povreda. Mišići su bili pokidani? Da, da. A rezultat ćemo videti na slici pre i posle. Posle 10 terapija, znači. Brzo, bezbedno i bezbolno. Baš tako. CPM roboti, Ana Life.